Zdravo ljudi, dobrodošli u moju kuhinju. Danas sam spremila jedan video koji će, nadam se, inspirisati neke od vas i dati vam ideju šta to možete da jedete zdravo. Želim da vam preporučim neke namirnice, mislim da ih ima 7 i sve one su veoma zdrave, a veoma ukusne. Znate da nam stariji ceo život pričaju da moramo da jedemo zdravo, da se brinemo o jednostavno stvarima koje jedemo. Međutim, to nije uvek lako jer nekad zdrave stvari nisu toliko ukusne. Međutim, danas sam spremila 7 stvari koje su zdrave, a ukusne. I neću vam pričati o tipa jagode, voće, povrće, jer to već znate da je zdravo i znate šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa. Jedete voće koje vam se dopada, ne jedete koje vam se ne dopada. Isto tako važi i za povrće. Sad ću više da pričam o nekim namirnicama koje nisu toliko svakidašnje i također pronašla sam na internetu neke činjenice o njima, ne znam koliko su tačne, ali pretpostavljam da jesu, tako da ne brbljam 100 godina, hajde da krenemo sa klipom. E, ovako, na laptopu sam pripremila sve činjenice, stavit ću ga ovde da bih vam čitala. Prva stvar koju mogu da vam preporučim jeste puter od Kikirikija. I dugo nisam znala da je to zapravo zdravo, ja sam mislila da je to kao neki slaniš, pošto bilo je previše ukusno i bilo sam uzmano moguće da je ovo zdravo, čim je toliko ukusno. Uglavnom, ovo je nešto što ja obožavam da jedem i ovu tegu sam kupila pre 3 dana i baš sam dosta pojela. Po meni je ovo toliko ukusno i ukoliko niste probali puter od Kikirikija, obavezno ga probajte. Stvarno je nevjerovatno ukusan i jedem ga svaki dan pomalo, mislim da ne valja puno da se jede, bar sam tako pročitala. Uglavnom, vam pročitam šta piše za njega. Puter od Kikirikija obezbeđuje proteine, vitamine kao što su B3 i E, magnezijum, folnu kiselinu, dijetalna vlakne. Prema studiranjima koje je izvršeno u Americi, naučnici su dokazali da ko konzumira ovo svakog dana, pa možda kao 2-3 kašičice, ima duplo ili troduplo manje šanse da ima neko srčano oboljenje. Mislim, naravno, vi ste svi mladi i mnogo su male šanse da ima neko u tako mladim godinama neko oboljenje, ali opet kažem šta sam pronašla na internetu i šta važi za starije. Pa jesu me u pokusu, jesam. 25% sadrži proteine, ima neke minerale, vitamine, ugljene hidrate, da vas ne davim time. Ovdje sam baš pronašla svašta što se tiče tih hranjivih sastojaka koje ima, međutim neću vam to čitati jer nisam ja ovdje nutricionista, nego sam ovdje da vam pokažem nešto što volim da jedem, a što je stvarno ukusno, tako da kako miriše, ja ovo obožavam i čuli ste da je jako zdravo. Druga stvar koju imam za vas jeste nešto što sam ja jela celu srednju školu za užinu. U pitanju su rice cakes i kako sam pronašla prevod na internetu na našem, pirinčane galete. Meni to je reč jako čudno, ja volim da kažem rice cakes, ali dobro, da, ovo su od pirinča, dakle ovi krugovi, sad ću vam otvoriti da vam pokažem. To sam jela stalno na velikom odmoru jer nekako mi je bilo ukusno, međutim znam dosta ljudi ne voli ukus ovoga, tako da ja sve sam izmrbila, bože. Baš puno ljudi ne voli ovo, kada sam jela u srednjoj školi su izbili za ono što jede, što odvratne, ali ja ovo lično obožavam i ima jako malo kalorije. Pročitala sam da je ovo dobro ukoliko ste na dijeti jer tipa ima 3 puta manje kalorije od hleba, tako da neki ljudi koji su na dijeti ovo koriste umjesto hleba. Obožavam. Ovo je također veganski proizvod, tako da je pogodno za ljude koji su vegani. Šta sam još pražitala? Dobro je za milijon nekih stvari, ne znam, kaže tamo da poboljaš ovo koncentraciju, ne znam nikoliko je to istina i da li verujem u to, ali eto, pročela sam da ima to, da ima neke benefite za vaš organizam u smislu da vam varenje poboljšava i slično. I kada pogledate, pravljeno od pirinča, tako da to je nešto prirodno, ne može biti loše. Ovo su neke koje sam ja kupila, ima milion vrsti ovih galetica. Ja sam jela neke sa ukusom kokica, što je meni fenomenalno. Kao da jedete kokici, ne znam, jako je lepo, ne može se objasni. Međutim, sada nisam našla te kada sam kupovala da bih vam pokazala. Ali ja li kupa... Predobre. Znamo ko će da usisava posle ovog videa. Naredna stvar koju sam spremila za vas jeste prirodan džem. I to ne mislim džem koji možete da kupite u supermarketu, u bilo kojoj prodavnici, nego džem koji će vam spremiti vaša baka, vaša mama. Ovo je skroz domaći džem, znači nema ni jednu jedinu veštačku stvar. Ovdje piše ajvar. Sve što su moji uzeli teglu od ajvara i unutra ubacili skroz prirodan džem. Ubacili su milion nekih voćkica, nešto, ne znam ni ja. Tako da ako vam se jede nešto slatko, a ne biste da jedete čokoladu, krem i slično, možete ovo koristiti umjesto krema. Mislim da je super alternativa, mnogo zdravije. Mislim da oni
oni kupljeni džemovi, ok, ukusni su, ali mislim da nemaju toliko beneficija kao skroz prirodan džem i mislim da oni imaju dosta šećera u sebi, tako da, eto, možete to da izbjegavate, ali zato ovo je predobar. Ako imate nekog u vašoj okolini, obično to stariji rade, da pravi džem da je skroz prirodan, to vam je odlično. Naredna stvar nemam baš da vam pokažem, ali da, ne želim da vam pokažem jabuku jer znate da je jabuka zdrava i da to možete da jedete. Želim čisto da vam preporučam da uvijek možete napraviti neki cjeđeni sok ili smoothie. Nemam više voća sad kod sebe da bih vam pokazala, ali imate one blendere, danas mislim ono 21. vijek ima toliko blendera, možda napravi smoothie, možda napravi sve i svašta, tako da ubacite milion nekih voćkica, dobit ćete jednu veliku vitaminsku bombu. I ukoliko vam se jede nešto slatko, uvijek je bolje da ubacite 50 različitih voćkica nego da jedete ono kao nešto kupljeno slatko, tako da eto, smoothie i ti cjeđeni sokovi su moja naredna ideja. Zatim imam ovo mlijeko sojno, sad ja nisam sigura da li je ovo zdravo, koliko je ovo zdravo, ali sam čula da je zdravo, tako da sam se malo raspitala na internetu o nekim nutritivnim vrijednostima, što bi se reklo, i želim ovo da vam preporučim. Međutim, znam da dosta ljudi ne voli obično sojno mlijeko, tako da sam ja pronašla sa ukusom vanile, imalo je i sa ukusom čokolade i sa još nekim ukusima, pretpostavljam da ti imaju malo više šećera od skroz običnog, ali su i malo ukusni. Ono što je zanimljivo kod ovoga jeste da što sojno mlijeko u odnosu na obično kravlje mlijeko ima mnogo više proteina, a mnogo manje masti. I obično sojno mlijeko, ne znam za ovo vanilino, znam da obično ne sadrži holesterol i dobro je za tako te bolesti i za srčane, ako imate srčane probleme i tako to. Mislim, ja pričam kao da pričam sa penzionerima, ali da razumete, uglavnom imate neke benefite. A ako ne volite sojno mlijeko, dakle kažem, opet imate alternativu, a to je vanilino sojno mlijeko. Ili od čokolade, ima mnogo različitih tih ukusa kao. Naprimjer, ako pijete stalno čokoladno mlijeko i hoćete da se odviknete od toga jer ima dosta šećera, možete da probate alternativu sojno mlijeko sa čokoladom, to nije loše. Sad, svi znate da su ovsene kaše i uopšte sve te kaše, pahuljice. Pa da, možda se kaže tako, ovsene pahuljice, svi znate da je to dobro. Međutim, ne vole svi to, ja iskreno ne volim toliko te kaše i slično. Međutim, ukoliko to ne volite, opet želite da jedete to zato što je zdravo, tu sam, I got you covered. Ovo je ovsena kaša sa čokoladom, tako da, eto, nije tipična ovsena kaša da jedete kao samo neke sjemenke, već imate ono nešto čokoladno unutra, pa eto, ako želite da jedete ovo zato što ste čuli da je zdravo, a ne dopada vam se, možete uzeti ovu sa čokoladom. Ona nije naravno zdrava koliko i skroz obična, ja imam ovdje i običnu, to je ovo, ona ima u sebi bukvalno sve i svašta neko zrnevlje, ali ukoliko ne valite to, imate ovu. Ovsene kaše mogu biti od mnogih žitarica, imate milion i najbolje kad je miks svih, jer onda dobijete od svih ponešto dobro. Također dobre su ukoliko držite dijetu, zato što, da, morala sam se prisjetiti, zato što vas brzo zasijete i imate osjećaj kao da ste fuller duže, što bi se rekao. Mrzim te da prevodim te engleske reči na srpski, ali razumete me. I za kraj imam moj favorit, dakle ja ovo stvarno obožavam. Ovo je kao dva u jednom, ali dobro, u pitanju je indijski orah. To je nešto što volim više od bukvalno svih onih nezdravih grickalica. Ja sam ga pojela, pošto sam, ono, nisam ga kupila danas, pa mi je, ono, gotovo pri kraju. Bogat je vitaminima C, folnom kiselinom, magnezijumom, kalcijumom, cinkom, fosforom, bože, ima svašta. Ušla sam na Wikipediju, bukvalno ima ovoliki članak zašto je dobar. I da, opet kažem, ja ovo čitam sa Wikipedije, nisam doktor i ne znam tačno da li je ovo istina, ali samo da vam pročitam. Indijski orah može da leči srce, smanjuje rizik od dijabetesa, snižava kolesterol, deluje u prevenciji kamena u žuči, pomaže kod mršavljenja, održava zdravlje zuba, to je ono što je vama bitno, sprečava anemiju, pomaže lakše varenje, poboljšava vid, to je ono što meni treba, mada nisam sigurna koliko je to istina, ali dobro, da im verujemo. Tako da ima stvarno dosta beneficija, a mnogo je ukusno, verujte mi, ja sam u stanju da pojedem ono kilogram ovoga u danu, ali čak se ne preporučuje puno da se jede. Ne valja, na primjer, sad cijela kesa da se pojede u jednom danu, tako da, eto, ovo je zdravo, a ukusno. I ono što imam ovdje jesu sjemenke, obične, ne slane. I uopšteno svi ti orašasti plodovi su odlični, tako da, to mi je ideja, a meni su svi oni ukusni. Tako da, da, nadam se da sam vam dala neke ideje šta to možete da jedete, da je ukusno, a u isto vrijeme i zdravo. Ne kažem da je sve ono koje najzdravije na svijetu, ne možete da
živite samo na ovim stvarima, ali čisto ako želite da unesete nešto, na primjer, za vašu užinu, za školu, to nešto što je sitnica, što je zdravo, da vam da neke ideje i predloge. Mogu da napravim i part 2 ovog videa, zato što ima još stvari koje su ukusne, a zdrave, tako da ukoliko to želite, možete da mi napišete u komentarima i nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ukoliko jeste, lajkujte ga i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro u nekom drugom videu. Ćao!